Trenutno Evropska unija nije baš u nekoj kondicionoj spremnosti da politiku proširenja drži visoko na svojoj listi prioriteta. Spremaju se evropski izbori, znate, trčati predizbornu kampanju za evropske izbore u ovom trenutku sa politikom proširenja kao važnim instrumentom nije baš lako i zato, kažem, nisu baš kondiciono spremni da iznesu politiku proširenja pred predstojeće evropske izbore za evropske institucije. I to je, ja mislim, dosta uticalo na odluku da ipak se ne ide sa nekim većim brojem poglavlja. To nas, naravno, ništa ne sprečava da radimo svoj posao dalje, pripremamo nove pregovaračke pozicije.